Ćao cure, dobrodošli u novom videu. Kako ste? Nadam se da ste okej. Okay. Nadam se da vam se prošli video sviđao. Što je bio na temu trepavice. Znači da, ko što znate, lansirala sam svoje trepavice, pa da ne pričam o tome previše. Samo da vam kažem, ove danas što ja imam gore se zovu Adeja, znači da, na mene. I prelijepe su. Tako da... Ako neko pita, to su te trepavice. Ako ih želite poručiti, poručite ih na mom Instagramu ili mi pišite u privat. A mi, ajmo na video. Dakle, pitanje je da li muškarci vole lepe žene? Znači, to je možda pitanje onako malo glupo. Svako će reći, pa ko ne voli lijepe žene? Nije, ne ide se uopšte u tome. Ne ide se uopšte u tome, u toj... sami riječi lijepa ili lepota. Ide se sve šta ide iza toga. Tako da, da li muškarci vole lepe žene? Ja moram baš tu da nabacim koju riječ, baš se pripremila malo da kažem. Pošto ste me neke tako lijepo poklopile u par videima na komentarima, znači šta ja mislim da mora biti žena lijepa, kakva mora da sve žene moraju biti dame, a šta one žene što žive na selu ne može biti dame i te stvari. Da odmah danem neki disclaimer. Svaka žena, svejedno, šta radi, gdje je, s kim je, uopće nije bitno, može biti dama. Ne ide se u tome da vi nosite Gucci, Louis Vuitton ili se ide u tome koju žešću šminku imate, MAC, šta ja znam, Estee Lauder i tako dalje. Ne ide se uopšte u tome. Uopšte se ne ide u tome da li vi imate 5 kila viška. Uopće se ne ide u tome koliko velike grudi imate. Da li imate dosta veliku guzicu? I šta ćemo sa onim krivim nosom? I da ne pričam, joj, zubi nisu ravni. Ja ne pričam u tome, tako da sve one što ste mi pisale komentare ispod, molim vas još jednom objašnjavam. Ja ne pričam o nekim standardima lepote što su ljudi naumili u svojoj glavi. Kako svaka treba žena na Balkanu da ima Kim Kardashian dupe. Mislim, koja glupost. Uopće se ne ide o tome. Svaka žena. Ja nemam ništa protiv. Ja zadnja, gledajte, ja se sama bavim estetikom. Tako da, ja nemam ništa protiv. Bilo koje plastične operacije, neko da si napravi grudi, da ima botoks, da si napravi usne. Ja sam se pravila usne, pa ću ih opet napraviti sad dok dojim ne smijem. Ali, razumete, nemam ništa protiv dok je to vaša osobna želja, dok vi to želite tako da izgledate, a ne da vas neki standardi u medijima ili na estradi, bilo kako god, teraju na to. Ili neka komšinica tamo da mi kaže, da šta, jesi ti malo ogojila? Jesam, pa šta, ne, jok, ti se. Razumete, to nije fora, ali, još nešto, moram još to. Isto! Komentar. Hoćeš ti svoju čerku tako da učiš da žena, bitno da je lijepa, pa ćeš je na ovo i ono, ne znam šta, navući. Nadam se da hoću u tom smislu da mi moja čerka bude svaki božji dan uredna žena, iako je u kući. Ja? I u čemu ja to pričam? Eto, pričam o urednosti žene. I da, cure moje, to je jako bitno. I da, muškarci to volu. To mi svi volimo. Ide se o tome da ste pristojna. Ste sređena u smislu da imate čiste nokte. Da imate čistu kosu. Da brinete o svom izgledu. U smislu, ne da vam je sasvim sve jedno, pošto nije to lijepo da vam je sasvim sve jedno, jer muškarac će misliš tako je njoj sasvim sve jedno za sebe, njoj će biti sasvim sve jedno i za mene i za našu decu. Brinite o sebi, brinite o svom zdravlju, gledajte šta jedete, gledajte kako pričate, gledajte način kako se držite, način na koji se ponašate. Jako je bitno da žena ne psuje, da može preko toga ići. Jako je bitno da gledate isto na to da gdje god idete, da se znate obuć za određenu priliku, da znate kako se na svadbu obući. Joj, kad ja vidim devojke mi dolazu na svadbu u bijelome, mislim, ne razumijem. Ili u crnome, isto to mi je ono malo. Ok, iako je možda, recimo tome, večerni look
sve jedno, ja u crno ipak ne došla na svadbu. Jedino ako imate jako lijep, bi, to me rekla, bright, svetao make-up, onda da, sasvim, sasvim ok. I šta sam htjela reći, isto to ima kulture. Ima kultura o tome kako se obući za na svadbu, ima kultura kako se obući za na sahranu, ima kultura kako se obući za neki event. Ima toga. I to je jako lijepo, da žena to zna i da zna sebe našminkat. Ne trebate vi sad kilo šminke staviti gore ili ko što sam ja danas našminkana. Ili kako god, vi trebate samo poudariti ili nekako staviti tek toliko da vam ono što vam je toliko lijepo na vama blista. Želim da postanete dama, želim da postanete blistava žena. Žena koja je lijepa, lijepo miriše. Ima čistu garderobu. Žena koja je lijepa, sa lepotom prezentira sebe. I to jeste jako bitno za svaku ženu, za svaku tinejdžerku, za svaku curu i za svaku babu od 65 i plus. Sasvim sve jedno. Lepota je isto način na koji način vi pričate. Na koji način se vi prezentirate. Na način koji se vi ponašate. Kako se vi ponašate i gdje se vi ponašate na određen način. Ajde da budemo iskrene i priznajmo sama sebi da i mi žene volimo pogledat lijepu ženu, sređenu ženu, uređenu ženu, ženu koju gledamo i ono atraktivna je, ono ima ono nešta, ono nešta ima i mi je pogledamo. Neke pogledaju iz ljubomore, neke pogledaju iz toga što su radoznale, neke pogledaju samo zato što im je tu nešto lijepo. Ali ta žena ima ono nešto. I ono nešto je lepota. Lepota, mi to riječ ne možemo definirati. Možemo tako ako ukucate u Google šta je lepota. Ali da to mi definiramo, mi to ne možemo. Jer svake oči imaju drugačiju, kako bi rekla, definiciju lepote. Svake oči vidu neku stvar drugačije. Svake oči znaju šta je za njih lepota. Jer je riječ. Ljepota je ipak samo riječ. Ljepota žene ide u tome da ima ono nešto malo misterioznosti, ono uređenosti, onaj miris, ono ponašanje, ono pričanje, ono smijanje. Ono žena postane, ne znam, kod svijet, ona blista, svi se okreću za njom. Ne zato što je po nekim proporcijama napravljena, što ima perfektni nos, što ima perfektna usta, što ima perfektne grudi. Ne, što ima ono nešta, ono lepotu, što ide iz nje i možemo ju zamirisnut kad smo pored. Ide se o tome da je manje više, da ne trebate pokazivat sav dekolte do tu dole, pa mislite da zato što ste napravila nove sise, što imate 50 kila, da zato ste lijepa žena. Ne ide se u tome. Ide se, tačno znate šta mislim, kad pogledamo jednu ženu i mislimo, ono nešta ima, jako je ne znam, atraktivna, pa možda uopće nije napravljena po proporcijama, ali ipak je uredna žena i ima neku karizmu. Ta karizma ili harizma, kako god želite da kažem, to je ono pravilno ponašanje u pravi situaciji. Razumijete, to nije samo ono što neki imaju to prirođeno, a neki nemaju. To se možemo naučiti, to se možemo znati i ponašati u određenoj situaciji. Moramo znati kako se ponašamo u školi, kako se ponašamo kod doktora i kako se ponašamo kad idemo na prvi sastanak ili kako se ponašamo u kući, sasvim drugačije. Ali imajte svugdje gdje idete vizualnu uređenost, mentalno zdravlje i imajte ono nešto, ono harizmu. Harizmu imajte, ono pozitivnost. To morate da imate. Svaka žena, znam da je teško, mislite da meni nije teško, o Bože moj, ja svaki dan borim sama sa sobom ponekad, pa plaćem, što mi dete plaće, plaćem i ja, i tako dalje. Ni ja ne nađem svaki dan pozitivno su sebi, ali se trudim. Trudim da imam ono nešto. Jako je bitno da dama, lijepa žena,
zna pravilno odreagovati kad se svađa. Svi mi se svađamo, da je to jasno, glasno, i ja, i vi, i svi, i u svakom braku, u svakoj vezi dolazi do svađe. Ali, i taj put kad se svađate, kad gori, ori, gledajte da se ne pustite toliko nisko, da psujete, da ste odvratna, da ste nasilna. Teško je, ali idite preko toga. Odreagujte na fini način. Kao što sam vam već pričala, pa moram opet da napomenim jer dobijem poruke što ste možda zaboravili i možda niste gledali taj video, što je jako bitan. Želim vam pomoć, jako je bitan. Dajte muškarcu kad se svađate ono što on ne očekuje. Znači, budite na usnama, na riječima, slatka ko med, na svojim akcijama hladna ko Sibir. To sam već jednom pričala u onom videu kako pričati, pa ću ga staviti tu gore neđe, pa si ga možete opet pogledati. Znači, muškarcu, ko što isto uvijek pričam, dajte mu ono što mu treba, a ne ono što on želi. Kad se muškarac svađa, on želi da se i vi posvadite s njim. I da ima nešto u ruku i da kaže kakva ste, kako se ponašate. Nemojte mu to dozvoliti. Budite dama, nek vas poželi. Budite dama, idite preko toga. Vi se nećete na taj način svađati. Vi se nećete pustiti tako nisko jer vi ste lepa, uredna, pametna dama. Razumete? To je lepota. Moć, samokontrole. A šta je to? To je samopouzdanje. To je najseksipilnija stvar na svijetu. Žena može biti tako lijepa kad ima samopouzdanje, a samopouzdanje će imati kad je sređena, uredna, kad se lijepo ponaša, kad dade nešto na sebe, kad brine o svome zdravlju, kad je zadovoljna sama sa sobom. Žena koja je zadovoljna sama sa sobom, ona ima samopouzdanje i to je najseksipilnija, ultimativna želja svakog muškarca. Takva žena će biti uvijek alfa i omega. Tako da, na pitanje da li muškarci vole lepe žene, apsolutno da. I da li mi žene volimo lepe žene, apsolutno da. Svi mi volimo lepe osobe u tom smislu koje što sam sad pričala. Svi volimo nešto uređeno, svi volimo nešto što miriše, svi volimo nešto misteriozno, svi volimo karizmu, svi mi volimo samo pouzdanje. Tako da, žene moje, budite lijepe. Hvala vam što ste pogledali ovaj video, nadam se da vam se sviđao. Za bilo koje komentare, za bilo koje pitanje, ja sam vam uvijek tu na raspolaganju, možda ne odgovorim odmah, ali odgovorit ću sigurno. Pišite mi vaše komentare, molim vas ako vam se moji videi sviđaju, malo ih pošerajte, gdje možete mi i ponekad markirati, što jako mi je drago. Ako vas zanima moj projekat sa trepavicama i ako vam se sviđaju i ako ih želite poručiti, šaljem na sve zemlje Balkana. Tako da idite na moj Instagram pa možete tamo pregledati modele pa ću vam ih poslati, ili mi pišite na privatno, ili mi pošaljite koji kontakt ispod ovog videa. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!